Ja sam celog života živio na Novom Beogradu. Od 74. kad sam se doselio sa 2 godine iz Vranja u Beograd. I do pre 6-7 godina, kad mi je posao bio takav da sam došao da radim prvo u Starom gradu, a sad sam se čak i preselio, iznajmio sam stan u Starom gradu. Ja nisam ni znao kako funkcioniše onaj misteriozni krug dvojke. Sad sam se zaljubio u ovaj Stari grad, jer mi izgleda ono što sam uvek voleo u provinciji, sve možete pešaka da uradite. Sad, ja ne bih volio da od Starog grada pogotovo napravi Novi Beograd u tom smislu da unište ove unutrašnje dvorište i sve ostalo. Jer postoji svest na Starom gradu koliko je bitno da se ovaj deo grada očuva i šta ćete da uradite, ali stvarno konkretno, ili ste spremni na neki referendum da organizujete ili da pozovite narod na otpor ako krenu, na primjer, da ruše Majku Jevrosima ulicu ili Kosovsku i da od nje prave neku Jurija Gagarina. Pa to je, u stvari mi smo organizovali, mogu kažem, to je referendum, odnosno izjašnjavanje građana i prvi put smo pružili mogućnost građanima da se izjasne da li su za određenu vrstu radova na teritoriji opštine Stari grad ili ne. I naišli smo na ogroman otpor od strane gradske vlasti i naravno i republička vlast je u Skupštini vrlo intenzivno pričala o tome. Mene svaki put pitaju, a ti si onaj što se penje po bagerima, ti si onaj što sprečava radnike, ti si onaj što, kako oni kažu, čupa saobraćajne znakove. Mi smo u stvari blokadama na Trgu Republike, svaki put pitaju, a zašto vi blokirate, šta vi radite, uspeli da koliko toliko normalizujemo život na Starom gradu koji se reflektuje na ceo Beograd. Prvi plan gradskih vlasti je bio da ukinu potpuno saobraćaj na Trgu Republike. Dakle, do zatvaranja Kolarčeve ulice i Trga Republike je svakog dana prolazilo 60.000 vozila. Sad zamislite 60.000 vozila koji ne može da prođe kroz određenu ulicu, kakav kolaps dobijamo u gradu. Mi smo uspeli tim blokadama da vratimo saobraćaj. Poslednjim izjašnjavanjem građana smo uspeli čak da vratimo i trolejbuski saobraćaj u Vasinu ulicu, jer je prvobitni plan bio da izmeste i da naprave još jednu pešačku zonu. Pešačku zonu koja nema nikakvog smisla. Pešačka zona od 20.000 kvadrata bez metro stanice, bez pristupa automobila, do kilometar do te pešačke zone nema apsolutno nikakvog smisla. Isto smo sa samom pobunom u okviru građana u okviru inicijative Pešaci nisu maratonci na Topličinom vencu uspeli da odbranimo ulice koje su oni pokušali da zatvore i da naprave pešačku zonu. Tako ćemo braniti i sve ostalo što u stvari ugrožava život ljudi na Starom gradu. Pre neki dan, baš kada sam na Kalemegdanu zatekao jedan bager To sam. bez dozvole koji je raskopavao Donji grad. Čovjek nije hteo da ugasi mašinu. Ja sam mu rekao, čovječ, ugasi tu mašinu. Nije meni prvi put da se penjem na bager. I onda je valjda on shvatio ko sam, pa je ugasio onaj bager i brže bolje otišao sa gradilišta. To se dešavalo pre nekoliko dana. Već u ponedeljak smo opet zatekli taj bager kako kreće da izvodi radove, a opet nije se pojavio niko sa samog gradilišta, odnosno nije gradilište prvo ni ograđeno, ne postoji gradilišna tabla. Da bi se na kraju ispostavilo, ljudi rade na crno kao podizvođači jedne velike firme koja gradi i Palilulsku pijacu, koja je zadužena za izgradnju žičare na Kalemegdanu i sasvim slučajno oni raskopavaju nešto na Kalemegdanu, naravno bez dozvole i brže bolje su ponovo pobegli. Kako mislite bez dozvole? Zašto niste zvali policiju? Onda to je hajdučija najgore vrste. Jeste, to je hajdučija u zemlji u kojoj policija nema nikakva ovlašćenja više. Vama policija služi za remećenje javnog reda i mira, policija nije nadležna za te stvari i uvek će vam reći da nije nadležna i policija suštinski se ništa ne pita. Isto tako smo zvali policiju i kada su nepoznata lica, nabildovani momci bez vratova,
koji su angažovani na splavovima beogradskim upali u sportski centar Milan Gale Mušketirović, oteli ga, sproveli jedan pravni zločin. Na kraju se ispostavilo to obezbeđenje, u stvari, onog Vazure iz Partizana, valjda je on čovjek blizu sporta, pa je poslao neko obezbeđenje svoje da obezbeđuje i sam bazen. Policiju, kada smo zvali, oni su rekli, pa mi ništa ne možemo da uradimo, zovite sud. Znači, može svako da upadne i da... Pa to je suštinski, ja sad vama upadnem ovde u studio, dok vi niste tu, zamenim vam brave, kao što su oni, ti nabildovani momci, upali na bazen, zamenili brave, ja uđem ovde, zamenim vaše brave, vi se pojavite jednog dana i ja vam kažem, ja sam sad ovde organizovao popisnu komisiju, ja sačinjavam, odnosno obavljam taj popis, i na kraju ću vam reći šta je vaša, šta je moje, pošto sam ja sada u posedu. A vi kada zovete policiju, policija dođe, legitimiše me i kaže, po kom osnovu ste vi ovde? Ja kažem, pa imam bravu, ja sam promenio bravu po tom osnovu. A policija vam kaže, dobro, dobro, obratite se sudu onda. Hajdučija. Hajdučija. Ali koji je razlog da grad traži popularni 25. maj, sportski centar? Zašto otima od vas? Ja znam, 11. april pripada Novom Beogradu. Pa 11. oni su se pozvali na član zakona po kojem mi nemamo pravo da izdajemo poslovni prostor u okviru javnog preduzeća, odnosno sportskog centra. Po tom istom osnovu su određenim opštinama ostavili bazene, nama uzeli bazen i suštinski to je se priprema za prodaju nekome ko je blizak Srpskoj naprednoj stranci, gde će uplatiti neki jako mali iznos novca i na taj način uspeti je kupi sam sportski centar. Naravno, oni u medijima stalno spominju da smo mi napravili velike dugove. Ja svaki put koristim priliku da kažem da su ti dugovi nastali suštinski, jer grad Beograd na sve moguće načine štiti family sport koji je u zakupu teniskih terena, koji 7 godina nije platio ni jednu jedinu kiriju. Koji je vlasnik tog family sporta? Pa family sport, vlasnici su Srđan i Goran Đoković. I moram da napomenem, ovo apsolutno nema nikakve veze sa Novakom Đokovićem. On je potpuno van te priče, ali ovo je bezobrazluk Srđana i Gorana Đokovića koji 7 godina dinara nisu dali sportskom centru. Da su oni plaćali uredno svoju zakupninu, to bi bio verovatno jedini sportski centar u Evropi koji nema hotel pored sebe, koji posluju plusu. Bazeni su vam rupa bez dna. Ne postoji bazen koji posluju plusu. U ovoj varijanti bi poslovalo preduzeće plusu. A inače, kažete hotele i sve ostalo. Drugim rečima, sad postoji mogućnost da je neko uzeo gradu i da napravi novi, nazovimo, Beograd na vode. I tu je Ušće. Pa to je, u stvari, inicijalni plan, to je treća faza, dakle, postoje su dve faze rekonstrukcije samog sportskog centra. Inače, u sportski centar je opština uložila kompletan budžet, 5 godina odvajala da bi renovirala sportski centar koji je bio devastiran. Tada ni dinara nije dao ni grad Beograd, ni Republika Srbija, i sada grad Beograd kaže, to je naše, mi to uzimamo. Sad se postavlja pitanje, a šta ćemo sa novcem koji smo mi uložili tamo? Sledeća faza, ta treća faza, naravno, će se raditi sada kada oni i ozakone tu odluku da su uzeli sportski centar, je izgradnja hotela pored reke. I sad zamislite vrednost tog hotela, nekoga ko će kupiti sportski centar u ovim uslovima i nekoga kome će dati dozvolu da izgradi hotel. I sad zamislite na Bookingu ili na nekom sajtu, kada tražite smeštaj, dobijete smeštaj pored reke, gde imate bazen u okviru tog hotela i imate prelep pogled i najljepši deo Beograda. Zamislite koliko će omogućiti nekome da se obogati preko noći. Kad smo kod žičare i ovih bagera,
Hoću ti da objasnim ti možda našim gledajcima koji ne znaju celu tu priču. Zašto bi Stari grad bio protiv jedne žičare? Evo, imamo sad gondolu i na Zlatiboru koji će biti turistička atrakcija. Jeste, na Zlatiboru će biti turistička atrakcija koja će imati svoju svrhu, a neko će tu da se preveze da nešto vidi, uradi, možda i da dođe jer skija. Ja još uvek nisam video, mada sam čuo da postoji plan gradskih vlasti da naprave skijalište. Da je navali? Ne navali, na Košutnjaku naprave ski stazu. Jako zanimljiv projekat, podjednako besmisleni kao žičara na Kalemegdanu. Dakle, vi ne možete pravite žičaru bilo gde. Ne možete da odlučite da uništavate srce Beograda i srce Srbije, a to je Kalemegdan. Ne možete da potkopavate temelje tamo i da rušite zidine na Kalemegdanu. Zato što je neko smislio da nam treba žičara koja je nenormalno skupa, gde će cena karte biti toliko skupa da, realno, jel biste se vi vozili tom žičarom od 7 minuta sa Kalemegdana do Ušća i platili 1500 dinara. Koliko? A 1500 dinara. I sad, si oni normalni, toliko, izvini. A vi tramvajem i autobusom stižete otprilike za isto vreme. Izvinite, evo sad mi se brat vratio iz Bavarske za 15 evra, dnevnu kartu dobijete u Bavarsku, da po celoj Bavarskoj, da li autobus, da li voz da koristite. Dobro, ovde ćete imati jednu vožnju, u jednom smeru. Oni nisu normalni. Da se spustite na jednu ili na drugu stranu, sve to javni prevoz rešava, a oni ako su nesposobni da im funkcioniše javni prevoz, neka podnesu ostavku. Kao što treba podnesu ostavku, jer su napravili kolaps u ovom gradu. Ovde nikada nije bio takav kolaps. A rađene su raznorazne rekonstrukcije. A naravno da imate kolaps, kada imate ljude koji su potpuno nesposobni. Dakle, ja svaki put kažem da je ova vlast u gradu Beogradu bahata, jer na svaki mogući način vređa sve ove građane i svakoga kojim se suprotstavi. Pa imate primer Matije Bećkovića, kog su vređali na sve moguće načine. Imate arhitektu Dragoljuba Bakića, koji im je rekao, ljudi, ovo nije normalno što radite. Onda su krenuli njega da vređaju na sve moguće načine. Imate nestručnu vlast koja ne zna da organizuje javni prevoz u ovom gradu, pa raskopaju sve ulice u isto vreme. I onda se igramo kviza, pronađite radnika na gradilištu. I imate korumpiranu gradsku vlast koja je uspela da od projekta za izgradnju metroa koji je rađen pre nekoliko godina i iznos je bio 2,2 milijarde evra, su uspeli toliko da se ugrade u taj projekat, da ga izmene i da naprave projekat od 4,4 milijarde evra našeg novca. Za početnu stanicu na Livadi, na kojoj niko ne živi, za krajnju stanicu na Livadi na kojoj niko ne živi i da ide uz reku, naravno, da centralna stanica bude Beograd na vodi. I ja uporno ponavljam, ja još uvek nisam čuo da Ribama treba metro. Metro se gradi tako da bude u najgušće naseljenom delu, da i sa jedne i druge strane metroa živi mnogo ljudi, pa da mnogo ljudi može da se preveze. A ovde u ovoj njihovoj situaciji, valjda sa jedne strane se ribe voze, a sa druge strane građani. Pitanje je da li nam još, da li možemo metro da gradimo? To je posebno pitanje, ali šta se nalazi u stvari u Beogradu ispod ovog asfalta, i ja još uvek nisam uspeo da nađem nikoga koji je uradio detaljan plan šta se nalazi ispod asfalta. Veoma specifično područje grad Beograd i mislim da su ozbiljne ispitivanja potrebna da bi znali gde može da se kopa i na koji način da bi se pravio metro. Ja kao istoričar znam da niz Prizrensko ide reka koja je betonirana.